Dala mu je posljednjih 1000 dinara misleći da je prosjak. Sutradan ju je u hotelu sačekao šok. Kažu da se čovek najbolje vidi onda kada misli da ga niko ne posmatra. U srcu Beograda, ispred blještavih svetala najskupljeg hotela, jedan čovek je stajao na mrazu moleći za mrvu toplote. Svi su okretali glavu, osim jedne devojke koja je te večeri rizikovala sve što ima zbog potpunog stranca. Nije ni slutila da će joj taj 1 dinar dati srca, već sledećeg jutra potpuno promeniti sudbinu. Ovo je priča o testu koji niko nije prošao, osim nje. Decembarska košava u Beogradu nije samo vetar, to je oštar podsjetnik na prolaznost i surovost asfalta. Sekla je lice svakome ko se tog jutra zatekao na Terazijama, ali nigde nije bila tako nemilosrdna kao ispred ulaza u hotel Imperial. Taj hotel bio je država za sebe. Unutra je mirisalo na najskuplji francuski parfem i sveže ispečene kroasane, dok je spolja mirisalo na izduvne gasove, vlagu i siromaštvo koje se krilo u podzemnim prolazima. Za Milicu, devojku od 23 godine, taj miris luksuza bio je samo pozadina za njen umor. Milica je bila studentkinja medicine koja je pre godinu dana morala da zamrzne indeks i snove. Život joj je podelio karte koje nije tražila. Njena majka Vera, nekadašnja učiteljica koja je generacije naučila slovima, sada je ležala u malom stanu na Karaburmi, boreći se sa bolešću za koju su lekovi bili bezobrazno skupi. Samo još ovaj mesec, mama, šaputala bi Milica svako jutro pre nego što bi obukla jeftinu crnu uniformu sobarice. Njene ruke, koje je trebalo da drže skalpel i spasavaju živote, sada su svakodnevno sakupljale prljave peškire i prazne flašice šampanjca koje su ostavljali gosti kojima čak nije ni pamtila lica. Tog jutra, ispred glavnog ulaza gde su se parkirali crni džipovi zatamljenih stakala, stajao je čovek koji se nije uklapao u tu sliku savršenstva. Izgledao je kao senka koja je zalutala sa rubova grada. Stari, pocepani kaput koji je pamtio i bolje dane, kapa navučena duboko do očiju i drhtave ruke koje su bezuspešno pokušavale da zadrže mrvu toplote u dlanovima. Bio je to Marko. Za prolaznike on je bio samo još jedan problem koji treba zaobići u širokom lugu. Sklanjaj se odatle, koliko puta moram da ti ponovim, kvariš ugled hotela, gosti misle da je ovo narodna kuhinja. Odjeknuo je glas Gorana, menadžera recepcije. Goran je bio čovek koji je verovao da je njegova vrednost direktno proporcionalna visini sprata na kojem se nalazi. Njegove cipele su uvek bile toliko uglančane da se u njima mogla vidjeti nesreća onih ispod njega. Bio je tipičan primer onoga što narod naziva pokondirena tikva. Zaboravio je da je pre samo 5 godina i sam došao iz malog mesta sa jednim koferom i mnogo ambicije, ali bez trunka skrupula. Gospodine, molim vas, tiho je izgovorio Marko, a glas mu je podrhtavao više od tela. Samo 5 minuta da stanem u zavetrinu hola. Prsti mi se koče, ne osjećam stopala. Neću nikome smetati, bit ću u ćošku. Goran je napravio facu kao da je osjetio nešto trulo. U ćošku? Ti ne shvataš, tvoje prisustvo ovde je uvreda za estetiku ovog objekta. Ako ne odeš sam u narednih 10 sekundi, lično ću pozvati komunalnu policiju da te ukloni odavde kao komunalni otpad. Milica je posmatrala scenu kroz staklena vrata dok je brisala otiske prstiju sa mesinganih kvaka. U njoj se nešto lomilo. Svaka Goranova molba odjekivala je u njoj kao šamar. Setila se prošle zime kada je njena majka pala u nesvest na autobuskoj stanici zbog pada šećera, a ljudi su prolazili pored nje, okrećući glavu, misleći da je samo još jedna pijanica. Ta ravnodušnost je bolela više od same bolesti. Kada je došao trenutak za njenu kratku pauzu, Milica nije otišla u zagušljivu prostoriju za osoblje da popije kafu iz automata. Umesto toga, sipala je kafu u papirnu čašu, uzela sendvič koji joj je majka spakovala, jedini obrok koji je imala za taj dugi dan, i izašla napolje. Hladnoća ju je momentalno ošinula, ali nije odustala.
Prišla je Marku, koji se ščučurio pored kante za smeće nekoliko metara dalje od ulaza. Čiko, uzmite ovo, rekla je tiho, trudeći se da je Goran ne vidi kroz staklo. Vrelo je, ugrijaće vam ruke. Čovjek je podigao pogled. Imao je neobično bistre, plave oči koje kao da nisu pripadale tom napaćenom licu. Hvala ti, dete, ali nemoj, nastradaćeš zbog mene. Video sam kako te ona žena unutra posmatra. Neka posmatra, odgovorila je Milica, a u glasu joj se osjetio onaj čuveni srpski inat, onaj koji se budi samo kad je nepravda prevelika. Moja majka me je učila da se čovjek ne meri po tome šta nosi, nego šta daje kad ni sam nema dovoljno. Posegnula je u džep i izvadila staru, zgužvanu novčanicu od 1000 dinara. To je bio novac namenjen za majčin sirup protiv kašlja, poslednja rezerva do plate koja je kasnila. Uzmite i ovo, idite do prve pekare pa na autobus. Ima jedno prihvatilište na Voždovcu, tamo su dobri ljudi, ne dajte da vas mraz slomi. Zašto ovo radiš? Upitao je, ne uzimajući novac odmah. Vidiš da me svi teraju, kao šugavo pseto. Zato što znam kako je to kad te neko ne vidi, odgovorila je Milica sa setnim osmehom. Svi mi možemo postati senke preko noći. Danas ja vama, sutra će možda neko mojoj majci. Ali svetla imperijala su uvek budna. Iza leđa im se stvorila gospođa Stojanka, glavna šefica sobarica. Stojanka je bila žena čije srce očvrsnulo pod naslagama decenije rada u hotelijerstvu. Za nju je red bio važniji od empatije. Milice, da li si ti pri sebi? Prosiktala je. Daješ novac ovom čoveku ispred našeg praga. I to još u uniformi hotela. Upravo si potpisala sebi otkaz. Od sutra možeš da ideš tamo gde i on, pa se zajedno bavite humanitarnim radom na ulici. Ovde se radi, a ne glumi majka Tereza. Milica je uspravila leđa. Osjećala je strah, užasan strah od besparice koja je čeka, ali i neobičnu slobodu. U redu, gospođo Stojanka, ako je uslov da radim ovde taj, da postanem kamen kao ovaj mermer, onda mi taj posao i ne treba. Slobodno mi pripremite papire da potpišem. Sledeće jutro u hotelu nije bilo obično. Gradom je prostrujala vest da stiže Marko Vidaković. On je bio legenda u poslovnim krugovima. Srbin koji je pokorio London, vlasnik nekretnina širom Evrope, ali čovek koji se u Beogradu nije pojavljivao više od decenije. O njemu su kružile priče da je hladan, proračunat i da ne oprašta greške. Goran je bio u panici. 5 puta je proveravao čistoću tepiha, maltretirao portire zbog položaja kapa i lično proveravao da li u holu ima jedne trunke prašine. Stojanka je postrojila preostale sobarice kao za streljanje. Milica je bila tu, ali u civilu. Došla je da preda ključ od ormarića i uzme svojih nekoliko ličnih stvari spakovanih u platnenu torbu. Tačno u 10 sati crna limuzina se zaustavila ispred ulaza. Iz nje je izašao visok muškarac u tamno-plavom kaputu, krojenom tako savršeno da je svaka linija odavala moć. Nosio je tamne naočare i kretao se brzinom čoveka koji zna da vreme ne čeka nikoga. Goran je potrčao oko njemu, klanjajući se toliko nisko da mu je zamalo ispao mobilni iz gornjeg džepa. Gospodine Vidakoviću, dobrodošli kući. Sve je pod apsolutnom kontrolom. Naš hotel je simbol izvrsnosti, zahvaljujući vašoj viziji. Marko Vidaković se zaustavio usred hola. Polako je skinuo naočare. Goran je počeo da se smeška, spreman za pohvalu, ali taj osmeh je polako počeo da bledi, pa da se pretvara u grč. Njegova rečenica je prekinuta u trenutku. Te oči, te prodorne plave oči, gde ih je video? Gorane, rekao je Marko, a glas mu je dikivao holom kao crkveno zvono. Juče ste mi rekli da kvarim ugled hotela. Rekli ste da sam komunalni otpad. U holu je nastao tajac. Mogao se čuti samo zvuk klima uređaja. Stojanka je prebledela, hvatajući se za kolica sa posteljinom. Gospodine, ja nisam znao, mislio sam da ste,
To je bio nesporazum, mucao je Goran dok mu se znoj slivao niz čelo. Nije bio nesporazum, Gorane, to je bio tvoj karakter. Moj otac mi je uvek govorio, ako želiš da upoznaš čoveka, gledaj kako se ponaša prema onome od koga nema nikakve koristi. Ti si juče pao na testu. Ti i svi oni koji su okrenuli glavu. Marko se okrenuo ka Stojanki. A vi, gospođo, koja otpuštate ljude jer pokazuju samilost, vi ste zaboravili šta znači reč gostoprimstvo. Hotel bez duše je samo gomila cigala. Od danas vas dvoje više niste deo ove kompanije. Odmah pokupite svoje stvari i napustite objekat. Marko je polako prošetao kroz red preplašenih radnika. Zaustavio se ispred Milice koja je stajala skamenjena, stežući svoju platnenu torbu. Milice, rekao je, a glas mu je sada bio topao, onaj isti koji je čula juče na mrazu. Dala si mi svoj jedini obrok i 1000 dinara. Znaš li šta je meni tih 1000 dinara značilo u tom trenutku? Milica je samo odmahnula glavom, nesposobna da progovori. Značilo mi je više od svih miliona koje sam zaradio u Londonu, jer tih 1000 dinara nije bio novac, nego nada da ovaj grad, uprkos svemu, nije izgubio srce. Rekla si da ljudi gledaju, ali ne vide. Ja sam juče video pravog doktora. Video sam nekoga ko leči dušu pre nego što uzme skalpel. Marko je izvadio koverat iz unutrašnjeg džepa kaputa. Ovo je uplata za lečenje tvoje majke. Našao sam podatke jutros preko tvoje dokumentacije u arhivi. Ide na najbolju kliniku i već danas će je prebaciti. I to nije poklon, Milice. To je tvoja plata za lekciju koju si me naučila. Milica je osjetila kako joj se tlo izmiče pod nogama. Suze su je potekle, ali ne one gorke od kojih su je pekle oči mesecima, već suze olakšanja koje ispiraju bol. Ali ja nemam kako da vam vratim, šapnula je. Vratit ćeš mi tako što ćeš od danas biti moja desna ruka ovde, odgovorio je Marko sa osmehom. Ti ćeš voditi sektor za ljudske resurse. Završit ćeš te studije medicine, ja ću te stipendirati, ali dok ne postaneš doktorka, ti ćeš biti srce ovog hotela. Ti ćeš se pobrinuti da niko ko radi za mene i niko ko prođe pored ovih vrata ne bude nevidljiv. Godinu dana kasnije Hotel Imperial je bio drugačije mesto. Na ulazu više nije bilo bahatog obezbeđenja, a ispred se uvek nalazila korpa sa svežim pecivom i toplim čajem za one kojima je to potrebno. Milica je diplomirala, a njena majka Vera je sedela u prvom redu na dodeli diploma, zdrava i ponosna. Marko Vidaković više nije bio samo tajanstveni milijarder, postao je čovek koji je pokazao Beogradu da se najveći luksuz ne nalazi u mermeru, već u ljudskosti. Često bi ih viđali kako sede u bašti hotela, piju običnu domaću kafu i posmatraju prolaznike. Marko bi tada često rekao: znaš, Milice, u svetu ima mnogo hotela sa 5 zvezdica, ali su retki oni u kojima se svaki čovek osjeća kao čovek. Milica bi se samo nasmešila, znajući da je ona jedna novčanica od 1000 dinara, data od srca na decembarskom mrazu, kupila nešto što ni jedna banka na svetu ne može da proceni. Nadu da dobro uvek pronađe svoj put kući.